Iskustvo uskrsa krije se uskliku Gospodinje. Kada taj usklik izgovorimo u trenucima svakodnevice, u poslu, u uzaludnim razgovorima, u nerješivim sukobima, tada se sivo jutro preobražava. Naša svakodnevnica dobiva jedan novi sjaj. Ja znam, mi znamo, sada usred našega posla uz nas je uskrsli. Uskrsnuće se događa usred svakodnevice. Treba se samo zaustaviti i paziti na poticaje koje nam On želi dati. Naš život postaje tada drugačiji. Naše će djelovanje tada uspjeti.